I poslima ovdje Robert iz Lesvet. Robert, i evo nas. Pao je sneg. Viš, sve je lepo. Usneženeno. Čak je i nebo onako oblačno, ali nije stvarno oblačno, nego puni snega. Samo čekam da padne snega. Mada onako toplo je, tako da javljaju se susnežicu. Šajim se, naravno. Imam onu teksturu koju sam stavio. Šta danas radimo? Danas je posljednji video, je 2018. I sretna nova godina, jer verovatno će ovo sutra da izađe, to je 31. Yeah! Kad? Verovatno pre nego što ja odem na žurticu. A ko će ih da gleda ovaj video? Verovatno onaj koji neće biti na žurci, tako da lepo. A dobro, šta danas radim? Pa nisam... Bukvalno sam razmišljao šta danas da radim. Ne znam šta stvarno da radim. Jedino što sam mislio da stavim kao neki vatromet okom i da sačekamo ponoć i da dočekamo novu godinu. Quote and quote. Tako da... E da, još nešto, ovo sam stavio sign, ali mislio sam da rekao možda da budem snimao, ću da se poravim. Vidite ovo. Nisam još uvek postavio ovo, ću na live-u da stavim, tako da je da odmah da pogledam. Evo mene u Creative-u, evo je mašina. Ovo su materijali za nju, tako da znam šta će mi sve trebati. Evo, znači, ovo je sad trenutno dole, evo, sad će ovako. Viš, ovdje, znači to je sada, jesi da se pistoni dole vide, ali šta ću, znači tu je sve ovo. Bukvam, ops, i onda kad kliknem ovo, sad će dum dum dum, fljas, i ja toga sada imam vodu da uzmem, ovo sve se ne vidi, i onda opet, bum bum bum, i eto ga. Ovo sam u stvari ja sve gradio, možete da mislite, jedno, mislim da sam 2-3 dana ovo gradio, mislim, 2-3 dana po sada 2, svaki dan, tako da ono, evo ga sada, fljas, sad. Zato ga, u akciji. I evo opet. Bum bum bum. I to to. Tako da, bilo je malo zeznuto, ali šta ću. Tako da, šta ću da radim? Pa, ne znam koliko imam dispensera. Čekaj, aha. Dobro, treba ću dispenser da napravim. Ali za sad mislim da ću da napravim i ove eksplozive. Jao, kako se ono rade one sve formule za svaki. Ok, mislim da znam šta će mi trebati. Dobro, znam, treba će mi i boje. Gdje ja boje držim? Jel ovdje negdje, ovdje su vune. A... Oh, čekaj, šta? A, jesi ja to spremam za nešto? Da, ja sam zaboravio da sam... Jeli? Ja mislim da jeste. Ovo je za onaj super smelter koji sam htio da uradim. Oh, wow, ja sam vidio se zaboravio šta ovo sve što ima. Oh, nemam baš mnogo ovih. Doći crno, neću crno. treba mi... Šta mi treba? Treba mi... E, lapis. Gdje mi lapis? A da, ne, stoji mi ovdje lapis, ovdje mi... Ehehehe. I vidi, dolazi noć, divno. Bukvalno ko prava zima ovdje izgleda. Samo ne znam zašto ne padne snijeg. Ja, hoće da vidim kako izgleda kada pada snijeg. A, vau, ovo nisam uopšte gađao, ali eto, dobio sam lepo boje poređane. Da li mi treba još neka, možda naranđasta boja? Čekaj, kako dobije naranđastu, jel ovako? I onda ovako, ne, crveno, what the fuck, ne, to je ljubičasno. Da li ja imam ružu, nemam ružu. Daj čoveče, neću sada idem da nađem popija i da udaram popija. Dobro, ima ovdje popija, ali, šta ćeš, ne. Opa, ima ruža, dobro, onda popi neko sa ne ovdje. Čoveče, nemoj mi to raditi, dovoljno je dve, nego... mislim, dovoljna je jedna, zato što mogu sa bom milom da je bom milam i da dobijem više, a plus, one daju duplo. Tako da, samo mi treba bom mila, a nema mnogo bona, ali šta ćeš? Aga, 1, 2, dosta. Tada, dobio sam. Imam, ajde, ostavim ovo. E, tako, joj, odlično. I od više. Daj mi sad ovako, evo ga, purpel. Purpel, dovoljno. Samo mi teraz sada treba nanđarasta, jel ovako? Čekaj, ne. A, jeste, ja sam doktor nauka. Jeste, sad 4, ajde još jedno. I to je to, imam i boje, yeah. E, sada mi treba mnogo gunpowdera. Bog te mazo, to treba da se, jo, dobro. Sljedeći put ću ostati da kolim creepere. I, da li imam, pa imam bow, imam malo, nije infinity, divno. A, jel imam strele možda? Ne. Ah, dobro, neka. Daj, feather se koristi, može da se koristi. Može i diamant, ali to neću da radim.
Može i glava neka creepera ili nešto ono da postane oblik creepera. Šta mi treba? Treba mi nugget i nugget isto mogu da daju nešto. Tako da, šta još ima? Glowstone. Ima i fire charge, kako su fire charge? Treba barut, opet barut. Baruta, coal ili charcoal. I još nešto. Ej, ne mogu da se setim. Da, treba blaze rod i blaze powder, da, znači ništa od fire charge. Šta fire charge uradi, jel ono da eksplodira, vi će, veće. Interesantno. Dobro, to bi trebalo da idem u Nether jednom, ali nikako da se setim da snimim. I to, tako da. Mada trebalo bi jednom da odem onako na live da istražim Nether, to bi bilo odlično. Ovako kada samo snimam, to nije to. Da vidi, ovdje ima ružje. Još nešto kontam, pa ja nemam svinje nigde. To bi mogao za opet sljedeću epizodu tamo da ih ne turim i da zaboravim na svinje. Aj ništa, ovako ću 1-2. 1-2-3 i stavit ću jedno sa federom. Drugu sa... Ovako. Možda. Ovako, dve. Aj, ovo će da potrebe. Aj, radit ću nešto ovako dobro. Što sam trebao odavno da uradim. Ali, ovako ću da stavim pored svakog tora, eto vamo, da imam da hranim ih, to je bilo dobro. Isto je tu za ove kokoške, tu ću isto staviti chest i vamo za chips. Pa ovdje je savršen, čekaj, flas, eto. I sad ću samo da donesem, naravno, čime ću da ih hranim. A izad ću beetroot seeds jer zašto, ne, realno ne treba taj beetroot. Dobar je jedino za kokoške, a ovo tu vid da bi sadio vita. A vit, gdje imam vit, vit, pa gdje imam tamo gore. Mada mi imam i tu mnogo običnog sida. Da, zaboravim sam, aj uzet ću i ovo. Šta još, da li to imam, koliko ja toga imam? Pa nemam baš, što pretam, dva steka dovoljno za svaka. Mislim, trenutno, sad ću odmah da ih naparimo. U stvari, neću ni da parim ove ostale, samo kokoške i to je to. Ne treba drugo, zato što samo mi sad treba pero. A pero... O, vidi, perac and bets. A da. Čekaj, kako tek sad sam dobio, what the fuck. Da, 10 pera je dosta. Tako da, beš dalje. I, šta da bacim ovdje. Da. Čekaj, ja se ne sjećam kad sam ovu mapu radio. What the fuck. Ja sam rekao da ću praviti ono, moju mapu. Ja sam zaboravio totalno za ovo. E, čoveč. Ovo treba da se uradi jedno. Ja sam pogodio, pa pogodio sam na krov. Nema je... Samo sam bacio, Doma me mrzalo da odem. Tamo, dalje. I, ja sam pun, tako da... Treba ću i sada da se... Idem da se fajtam. A evo, ovako ću samo privremeno da bacim. Otiću ja dalje, da se... Da ne bude ovdje mnogo mobova, što ne bi baš želao. I vidi ovo, ko prava! Zima, još samo fala onako svećice da stavim na svaki ovaj građevinu i bilo bi odlično, znaš kao ono, uff, ala bi vole. E čekaj, od kada ja ovo imam ovdje? Ne se ne sjećam, wow, pa ovdje je savana, ja zaboram, čekaj, ovo nisam skonto, u savani je isto pao sneg. Pa da, ima onih nekih retkih, poslije ne znam koliko godina, koliko je, meni je normal jesno. A posle ne znam koliko godina, ono se stavi, padne sneg i onda su svi šokirani kao uuuu, zašto to padlo sneg? E, dođete vamo, isi lovci. Jan će znati šta to znači, ali on negdje da... Ne bre, a nemoj, a daj, šta sam uradio, sam... Ne, sranje. Aaaaaa! Okej. Nije baš dobro počelo, svaki creeper mi je umro. Ovaj... Insudirao. A daj, glupi zombi. Kako me udario i odmah je pukao. A jeste sad ovo. Joj. E, ovo mi ne ide. Znao sam da će biti problema. Znači, znao sam. Plus, nema mnogo hrane. A daj. Vidi ovo je što je uzeo moj gunpowder. Ne, pa nemo. A daj, kako sam. E. I na kraju mi nije dao gun. Dobro, dao mi je dva samo. Divno. Neću ovo da pokrpim. Ne, nema šansu da... Ovo je bojno polje, ovdje će biti puno pucanja, tako da ostavit ću tako. A divno, dao mi je hanger, samo mi je to falilo.
Nemoj da pogledam slučajno na njih. Vidi koliko skeletona. O, vidi, kiša. Ali nije kiša, nego je susnežica. Ha, ha. A nisam ni skontao da u stvari pada nešto. Wow. Vidi koliko šarana. Mislim, Salmon, jel to uopšte šaran? Ja bi ga mogao zvati šaran, a o ne, sad ću da se udaje. A vidi kako su se navukli ovdje svi. Vidi, mogu da farmam. Uhuu! Riba! Daj! Daj riba, daj ribu, daj ribu. Opa, fljas, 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 ode. Daj ribu. O vidi, dao mi bone meal, to je zanimljivo. Fljas! Fljas! Istrebio sam svu ribu. Samo, o da, ovi tu likovi će da... Ne bre! Pa plivaj do... Jaaa! Bum! Opa! E dobar. Jej, imam hranu. O ne! Ja bre! Ovi postaju, jao, drowned, sad će, da, evo ga, drowned, ne, sad će ovaj da ume da pliva, o, ne, o, wow, čekaj, jesam ja to, ja mislim da jesam, to sam ja postavio zato što nisam imao mesta, ili jest, ne, what the fuck, da, nema ovaj okolo, da, to sam skontao, kad nedavno sam harvestao ove, to je pre snimanja, sam harvestao pumpkine i sve to, i skontao sam da se pumpkini moji ne stekaju. Eto viš kako pada sneg sad. Okay. Ne stekuju se zato što ono, nema pumpkini i ovaj. Jeste živ? Jeste. Pumpkini card. Pumpkin isto, eto. Eto meni Božića i nove godine i sve. Evo, ovo nisam još promenio, to bi mogao da promenim. O, plavo. Da, ja sam zaboravio. Ovo može da se kombinuje, a divno. A šta ću sad, ja zaboravio da ti više sad dobijaš ovih. Ne samo jedan. Ček, zar će opet stvarno noć? Wow, kad pre. Okej, opet idem u hunt za creeper. To, dođe vam, sad ga pogodi. Sad ga pogodi, bri. Vidi, opa, konačno, koji sam dobio, je li to malo? Ne, meloni. Opa, dađi vam, sad si ti mrtav. Fljas, what the fuck, zašto? Čekaj, je li ovo vodena strela, what the fuck? Okej, ne znam kako se to moglo desiti, ali... Okej. Zašto bacaju ovakve strele, šta se to dešava? Vidi. Ove nije. Zašto? Nemam pojma. Ajde sad da vidim da li su se drowned disponali. Čini se da nisu. A, divno, vidi koliko ovih i ovih skvidova i ovog, wow. A, oni samo po noći izlaze napolje. Onda se vraćaju, da, zaboravio sam. A ne, vič, ne! Beži dalje. Evo, stavio sam i ove tu dispensere. Tako da, ovo uopšte nisam morao da kopam, tako da. Lepo, sada samo treba opet da idem creeper hunting. Jer, i dalje nemam dosta gunpowdera. Jao, sad kontam, vidim kao, wow, zašto je noć nekako nije skroz svetla. Rekao da se setim, jao, pa mogao sam nešto i preko noći da ne bude crna noć, nego da bude onako rozikasno, znate, ono kao, kada je, mada to je više od svetla, ali onda ipak bi volio da je, da tako stavim, mada ono, nemoj se. Da li me zezaš da je ovaj, ne. Fuck. Šta sam to uradio? Slučajno sam ga pogledao, ništa, idem u village. Divno, ali to se tako slučajno desilo, ne mogu da verim. Ništa, nema problema, malo ću da napravim nered. Ne, dobar. Sada će vam. Sad jedino ako mi se stvari negde. Ali bukvalno ovaj Enderman tu stoji već polko. S ovim tu, šta je? Sandom. Eto ga, yeah. O, vidi, delfin! O, nisam ga vidio uopšte. Vidi koliko salmona ovdje ima. E, ajmo, delfinu mali, daj malo da plejam. Uhuuu! Dobio sam još jedan music disk, tako da... stavljam sve što mi nije potrebno. Pa, šta ja znam, ne. Opet mi treba da idem za ovo creeper huntovanje, jer nisam kupio ništa bukvalno. Evo, nešto sa mapom sam kao krenuo. Samo treba ovdje se stavim i ovdje da stavim. I to ne znam zašto sam uopšte toliko veliko stavio, ali nema veze, to će. Neka ga tako. I samo treba ovdje da spavim. I idemo opet, creeper hunt. Samo što, vidi koliko sam pun, jao.
O ne, Phantom! Uhuu! Ja zaboravio za to, a da, bukvalno nisam spavao 3 dana. Oh ne, ja moram da, ne, ovo nije cave. Sranje. Uhuu, ja zaboravio, eto, prvi susret sam Phantom. Beš bre, al čekaj, ako ću da spavam. Ne, morat ću da se sad fajtam i sa Phantomima, divno. Ah, vidi ove Phantome, kako lete. A vidi ovaj, wow. Zašto su se... Hajde, napadnite me. Ma sad će da gore od noći. Evo ga, proširio sam mapu. Pa, ne znam da li treba još nešto da stavljam. Stavio sam ono sve gde sam, kao, tragovi. Gde sam ja sve to gradio. Tako, šta me još zanima? Pa, u stvari ne zanima ništa nego ovo. Ovo ću u stvari početi sada radim, nego šta mi treba mi mnogo papira. A zašto će mi mnogo papira? What the fuck? A, da, taj problem. Zašto će mi mnogo papira? Pa, pravim ultimativnu, kako da kažem, ovu mapu. I dok čekam ponoć, šta mi treba? Pa, sad ću da vidim ovako i opa. Imam dosta papira. Sada je ovaka, dobro, onda stavim još. Onda stavim još, dobar. I onda sad ću da vidim. Ovako, dobar. I onda ovo. Tu. Moram da zatvorim, jer mislim da ima onaj bug ako ga još nisu fiksali. I, evo još nisu ga fiksali. I sada, verovatno, ako stavim, bit će off-center, nije mi uopšte trebalo toliko papira, wow. To je trski. Dobro, za sada, mislim. I ovo je 16. 1.16, da. I to je to, ovu stvari ću mapu ovako da nosim. Tako da, bukvalno, ako da imam neku mini mapu. I šta ću još da uradim? Pa... Naprijed ću banner. Šta ću da uradim? Pa ću kuću, znači ovdje ću da banner stavim. Negdje. Neće ovdje, ovdje ću da stavim banner. Kako će banner uopšte biti? Čekaj, se... onaj Mojang logo se pravi sa... God, ono... Šta je da je? Ništa. Napravit ću možda... Ja... Daj, da. Jel imam dosta crvene boje? Onako R da napravim kao ovo tu. Ali ne odne boje, nego crne da bude. E, sad ću to da uradim, samo mi treba ovog crne boje i... Dobro, crne imam, mada do tada će biti ponoć. Mislim, neće biti ponoć, nema šanse da bude ponoć. Evo ga, napravio sam neki baner. Jeste da nije odličan i mislim, ono, ne mogu više da ga okvirim onako okolo. Da bi lepo izgledao i nije onaj original kao moj. Znači. Tako da, i moći ću sad dođu vamo, sad ću ovako. I bum, i evo ga, da je crn, ali nema vez. Dobro, znači sada bilo gde kada odem, ono će znati da mi je ovo kuća. I, čekaj, ja mogu da ga preimenim i pazim da ne dođe ponoć. Čekaj, sad ću ja i da pogledam sa mojim, napravit ću sat. E, viš, samo je probijen redstone i izvoliš sat, bum. Za malo pa ponoć, wow. Ovo ću morati da držim tu, samo brzo, gdje mi je nakovanj, ajmo ljudi moji, stiću za ponoć, imamo mi vremena, ma to je tamo, a šta je ovo, baza ili kuća, ma kuća, e sada da odem tamo, imamo još jedna, opa, još malo, jedva čekam nova 2019. Mogu bi banner da stavim. Ne banner, onaj, sign. Kao, 19. Imbemo. Evo ga, sada mi piše, lepo kuće. Dobro, to nije bitno. Samo, imamo još vremena. Šta da uradim? Treba mi, sign. To. Nemoj zombi, ti ne zaslužiš da vidiš novu godinu. Ko tebe, šta pita, tako lepo. I idemo, stavit će ovdje. Srećna, ovako. Srećna, nova, 2019. Ne. Ili se piše sa T, ajde, sretna godina, tu, ovako može, još nije ponoć, idemo. Aj, samo ne želim da bude. Aj, pustit ću i ovo, jeste da će malo da baguje. Al, idemo. A ne, ti zombi, beži dalje. Ne, ti nisi pozvan.
kao što rekao sam, da ne dođe neki creeper. A evo morat će. Evo ga, nova godina! Wuuu! Idemo! Jeeeeee! Kako lepo! Vidi taj kako visoko ide. Sretna nova 2019-a, tako je. Jesi da malko zabaguje, ali to je sam dogod. To u 1.14 neće da se vidi. Veri dalje, Sid. Evo, mogu je ovako. Jeeeeee! Ajde malo da, screenshot, flas, screenshotovi. Koliko se meni čini, neki su već prazni. Da, to je to. Šteta. Bilo lepa proslava, nadam se da vam se svidjela ova godina. Mislim, ako ću realno, ova je možda bila najgora godina. Mada, možda se desi nešto u 2019. da bude lepo. Ajde, sad ću da isključim ova i ova. Tako lepo. Da, ne vlagu. Dobro, hvala što ste gledali ovaj video, hvala što ste gledali ovu godinu i ovo sve. Tako da, Bog te mazo, ja dva sata skoro snimam, tako da. Sad treba ovo editovati do sutra, do prave žurke, ono, ti spajderu. Jes, evo ih ovi došli da slave godinu, kako si, našli slučajno, nije u redu. A gdje ću sad na ovu godinu da prespavam, pa to nije čuveno. Nije čuveno. Kako se čuje? Ovo je ovo je bukvalno scary. Ovo je dobro u stvari za Halloween, ona. Ovo je da se čuje. Kako ih to ljudi zovu? Smrt. Pa na neki način mogli bi se reći. Samo. Oni mogu da se čuju. Da se sponaju. Samo. Kad iznad glave nemaš ništa, mi je jedan blok. Evo ih ovdje. Znao sam da je tu negdje. Gdje si ti meni? Pa oboje su se, nisu oboje. Opa, ovaj našo. Opa, još moša. Ništa, sad će oni da gore. To je to! Hvala što ste gledali ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Vidio ovaj kako zabao. Bok te mazo, trebaju se onaj. AI da namjeste, vidi ovog Endermana, ma neću da ga ubijem, nova godina je 1. januar, ono, a nije, ali, dobro, to je to, hvala što ste gledali, ja se da se svidjela godina, kao opet, lepo se provedite, sretni praznici, sretni sve, ono, beži Endermana, neću da gledam, da, lepo provedite novu godinu, sve to, ja ću da vam da provedem, nadam se, to je to, vidimo se, post, čao, poj, sretni, pratite se, čao.